kupite jako dobre PC igre za vrlo povoljnu cijenu, do čak 70% popusta. Link je u opisu ovoga videa. I dobar dan svima, ja sam Lovro i danas u prvi put na kanalu igramo Happy Wheels. Dakle, ja sam ovo igrao već prije možda dva nivoa, tako da bit će svašta. Idemo tu na play. Da vidimo je li ima šta. Ajde probat ću ovo. Ajde da vidimo. Oho. Njega, ajde, kad se prvi pojavio, nek bude. Okej. Okay. Sorry. Okej. Okay. Ne. Mislim da smo upali u kantu za smeće. E, to tek tu treba nitro. Okej. Okay. Veliki noj, nemoj me po... Okej. Okay. Sad znamo za drugi put. Znači, ne nitro na početku. Dobro. Please, daj. O, ne, idemo neki drugi nivo. Ajmo, recimo... Ovo bi moglo biti dobro. Mada ništa nije dobro. Bok. Okej. Okay. O ne. Hajde, izlazi. Van. Gle ovo. Sad si tu. Ajde. Ma. Mogu ja ovo do prek sutra radit, ništa od toga. Idemo. To. Hvala konobar. Yes. To, uspjeli smo. Jesmo mi trebali tu upast? O, ovaj. Gdje smo mi sad? Evo nas, okej. Okay. Where do you want to go? Okej. Okay. Ne želim nigdje. Ići. Zato što nemam noge, kao što vidiš. Okej, okay, idemo valjda u restoran. Bok. O ne. Okej, okay. Ajmo. O, sorry. Sorry. Toliko, gle, još možemo doći do cilja. Ajde. Dotakni taj cilj. Dotakni cilj. Ajde. Možeš ti to. Ajde. Gle. Šta ti je? Ja. Tak blizu cilja. Ajde, please, diži se. Jo, sad se samo udaljavamo, imam feeling. Da. Ja, ništa. Jaj. Uf, zaboravim ovo. E, znaš kaj. Okej. Okay. Hvala. Hvala i tebi. Hvala i kolicima. Aj sad... Okej. Okay. Očito moram upast unutra. Ej, ajde. Izlazi van. Super, aj. Gle. Ne mogu proći od ovog tu. Aha, evo ga. Bok, kako ste? Oh. Dobro. Pardon. Sorry. Okej.
Ovo ćete vi valjda platiti, ovo staklo. Pardon. Gle ovo. Ne! Ajde, dođi do mene, nemoj... Idemo opet. Ajde, jaj. Ne smijemo toliko jurit. Aj tu ćemo sad. Znao sam. Znao sam. To što sam znao da će tam bit. Uff. Ajde. Ok, lift. Ajde, pa di smo? Aha, daj. Vi, evo ga. Ajde, dole. Idemo tu van. Sorry. Ajde, kako uvijek padnem s toga? Čekaj. Ajdemo iz početka. Okej, sad sam već naučil hrpu toga. Što sam znao i do sad. Tak da, ono. Ajde, probat ćemo. Da, nije to to. Ićemo malo sporije ovaj put. Da se ne razbijemo baš. Okej. Idemo tu. Sorry. Ajde. Sam malo. Piii. Sorry kaj te gazim. Ej, gledaj, još se nismo razbili. Kaj sad? Bravo. Kaj ga zadavit, bože. Jo, jadan hotel. Što ja moram biti u njemu. Okej, evo. Idemo dole. Okej, skužil sam. Hvala lijepo. Idemo. Tu uvijek zapnem na njemu. Čuješ? Šta su te tu stavili? Ajmo sad malo stat. Se baš ne strgam do kraja. Ajde, daj. Idemo. Lupa, lopta. Vi... Ajde. Hvala lijepo. Yes! Konačno! To! Idemo. Evo, idemo u office. To bi moglo biti slično ko ovo. I je. Uuu, vidi kompjuter. Ajme, ovo su dobro napravili. Windows XP. Gledaj, tipkovnica se stišće kad... Okej. Ali kad vozite po tipkovnici, onak se... Ko da tipkate, doslovno. Polako, nikud nam se ne žuri ovaj video, onak mora trajati malo duže. Jeste vi ikad... Jel vas ikad zdrobila slušalica od telefona? Sad znate kak je to. Ajde, please, pa... Ovaj ne zna vozit bicikl. Ovaj ne zna vozit bicikl. Sad mora nekak skočit. Nemoj pas na mene. Aha, tu treba pasti u ovoj. Okej, idemo. Punom zagom. Ne. Okej. Please, to! Gle... Ko je bacil taj papir? Okej... Yes, idemo! Ajde, diži se.
Joj. Kak mi se rasprsnula glava sad. Idemo opet, sad smo bar skužili tehniku. Ajmo. Opet tu, pa se vratimo tu, pa moramo past ovdje. Sorry, sine. Okej. Okay. A, idemo. Idemo, to. Utičnica. O ne, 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 ne. Dobro. Ej, pa ne mreš tako cipela protiv bicikla. Nije fair, mislim, ono. Okej. Okay. Ovaj video će trajati 100 godina, imam osjećaj, ali nema veze. Ajde. To, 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 to. To je to. E, sad mi je puno lakše kad nemam dodatni teret. Okej, okay. Čekaj, čekaj, čekaj. E, bicikl je otišao dole. To se ne broji. Okej, okay, idemo. Pardon, nisam skužio kak ide. Ajde. Ne. Dobro. A da sad. Okej, okay, tu ne moramo ništa radit. E sad. Lupa, cipela, yes! To! Evo mi sad samo još tu nešto dat ovo da je ne valja nešto. Gle. Okej sad. Jej! Uglavnom, to je to za ovaj video. Odigrali smo 3 nivoa koliko ja znam. 3 levela. Tako da, to je to i vidimo se u sljedećem videu. Napišite ako želite još Happy Wheelsa u komentare. Pa pa.